Bravo mačko nje, bravo mačko nje. Ne, paštiš. Sony? Vada se ne šuri negdje. Sad ne brinem, sad je korona. A plaši se malo. Neki pošalje mi se. Uvijem, neki. Ček. Je, bakinaj. Ajde. Ne treniraš? Ne treniraš? Samo kurne pljuge. Ništa treni, da? Nemoj da ti jebe mater. Ja nisam screenshotom ovo da te okačem da javne vidi. Co ne? Ček sekundu. Evi ti. Čekaj, evo ti ovo. Ovo da te okačem da javne vidi. Co ne? Co ne? Sad će, sad će Johnny brati stremuje, brate. Čekaj, evo ti ovo. I ljubu, brate, znaš. Jel vidiš što ja? Čekaj. Išaj, Velimire. Ne
nešto ne mogu. Aha, evo otvaram na YouTube. Čik, čik, čik. E. Hm? Se čujem, bro. Čujem se na streamu, majke. Pa dobro. Ti si moj brat, brate, ne može bez tebe da prođe, brate, stream tek tako. Ne bez mene da prođe, si lud, sad ćemo da grmimo, sad ćemo bacamo na čefor u gradu, brate. Sad ću da te ugasim, brate, da se ne čuješ. Nemoj, nemoj. Da mi ne pokoriš stream. Šalim se, gleda dvoje ljudi, ti i ja. Dena, šok mora da nam bude ja kanal, to je sprdno da ti možda gledaš, brate. Da bude malo bolji snimak, a ne znam da li je bolji snimak, iskreno. A meni neće prebaci na fuk, na ovaj... A što neće, brate? Šta neće, ba to? Evo ga otvara na YouTube. Šupizuna. E, full, full, full. Majke ti koji si šajna, brate. Ne, loše sam, sad sam umrao, brate, glupo. Baš sam bez veze umrao, dobro. Jesi izašao, jesi tu, nisi? Evo me, brate, na spremu, gledam spremu, sve lodi. A ne znam s kojim pričam. Da li pričam sa tobom iz sadašnjosti ili sa tobom iz budućnosti, brate? Da, bitno je da pričaš sa mnom, brate. Pa, da, brate. Ček sam... Nisam izašao, to se... To se me pitalo na pre... Ajde, bro. Don't get cocky. Mora kupiš bolji komp, bre. Što? Ti bi mogao da promeniš vest. Ma ne, što nisam, bre, ovo je full stream, bre. Beži u kura. Je li hoću, šeramo stream, brad? Šta? Šeramo stream da postaneš na kuru. Nema meni pa, opa, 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 mi je gang. Gle sad ovo, gle sad ovo je gang, gle sad ovo je gang. Gle sad ovo bakala, gle sad ovo bakala, gle sad ovo, gle sad ovo je play, brad. Sad ćeš viš ove plebe, druže moj. Jesi do play za gank, dario što na gankova? Nisam, nisam. Sad sam vidio kad ste ubili Nautilusa, kad je, pre koliko je to bilo, je to sad? Pa, gdje smo ga ubili? Kod mida tamo? Da. Pa, jesi gledao gank čovječe kad je Darius došao malo pre na gankove? Tu kad smo se tukli kod nas u bušu, bre. Nisam, nisam. Vidao sam kad si ubio Jaxa. Aha, s ultime, sad će to, poslije toga ide to. Mada mislim, pre toga još došao Darius ovde, pa sam ih ja izbjegao, brate, na maksi. Te, bro, koliko me zbunjuje, ovo je strašno, brate, naš. Pa ugasi zvuk na streamu, bro. Šta ima da nas slušaš? Op, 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 op. Kad se to već desilo, brate. Stani, znači stream malo kasni fazon, a? Mora da kasni, ne. U najboljem slučaju ti kasni, brate, fazon. Ne, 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 neću da umrem, brate. Ne mogu da verem, vidim u health, te govno maleno. Bravo. Evo ga, brate. Evo ga, Jax. Stavio sam bez kašnjenja, ali vidiš, mora da kasni malo. Mora, mora, mora. Ovdje te ubio, brate. Gdje mi ubijaš? A nije ubijao za Gripsu, brate, kao manje. E, pa to sad desi dok sam rekao, bravo, good job my friend. Znači, kasnije ti može 5 sekundi desi. Ne,
Start broadcast, 103 farma imam. 118 njihova akali. Dok se gotivimo. Sad ću kako, kako pevamo stvari. Misleći da postane popularan, već. Treba sam da napišem, treba sam da napišem, brate, naslov. Miloš Roković is my friend. Even he is retarded, but he is my friend. Klip će da se zove, slušaj, slušaj, klip će da se zove Ucena Miloša. Šaraj svima da čuje Mišu, brate, kako peva. I brate, napravit ćemo... Evo ti, poslao sam ti na grupi, brate, na ovom... Tuđem, a? Na Discordu, da. Šta? Pa, da gleda stream. A gleda Miša, brate? Ne gleda. A se čuje? Da. Ma te, brate, jaja ti radi ovo, komenti se, brate. Ladno imaš, brate, 150 stream, brate, sa streamom na... Pa, što sam loko, ima je više, brate, gledaj sad ovo. Sad ću ti pokažem, ja sam to lokovo na 144, gledaj sad ovo. Escape, video, vidiš, lokovo sam ga na 144, evo ti, gledaj sad ovo. A što, ne možeš ti da streamuješ, ne razumijem? Ma mogu, bre. Streamuj, brate, nemoj si debil, bre. Ma neću. Evo ti viš koliko imam, brate. 170, 180. Što, da prazivamo baku praseta, brate. Nećemo, pojebe baku praseta. I nazovemo stream, pozivamo baku praseta. Postao nam popularni. Pa veruj mi, 100%, brate, uzmemo mi neku lovu, brate. Čekaj da stavim ovo, brate, da ga zaključamo, 150, nije dobro. Cijel stream, mi pričamo puši kurac, bako. Pošalji, brate, nekome ako hoćeš. Ali ne možete deliš ono svima, nego ovako, znaš, sprdamo se bez veze i to. Da, da, da. Mišo, kači na Instagram. Čuješ se, brate, se lupi. Na YouTube? Da. Gde? Maj, ko te slušaš, slušamo te, Johnny i ja, brat. Mangupi. Tri osobe, ko je treća osoba, to sam ja? Ja sam, ja sam. Ja, ti i Tony, a? Ja sam sam na svom streamu, brat, što je najveće od svega. Ide flex, ide gas. E, pa na kome da pošelješ, Janko? Što Janko? Pa zato. Pa zato, to je taj odgovor. Pa zato. Pa zato. Pa dodo sam. A dodo sam. To, pa zato. Vidi ko nas gleda, na M im. Alo, Minja, beži od ovo. Nekad je večer. Zbunio se to. Uuu, svi kakata. Zabao sam gočinu na škajku, brate. Živković. To je fora se streamuje kad imamo pese, brate. Samo što ona je ispala. Nijemo, ne da mi bar. Pa ko ti ne da? Pa baba. Ko ti ne da ljubavi? Pa baba. Ti je zove Murio. Da to ona za pesma. Hej policijo, hej policijo. Baba mi ne da da izlozi. Ko je biti? Ti pare zgrano čuni nego si glup. Slušaj ovo brate, ovo ti suvo zlato brate. Suvo zlato, dijamanti. Tu mamu ti jedan! Dijamanti, dijamanti, polovat ćemo krenati. Ej, aj pričam ovdje uživo, možda Vučić ubacio jedne botove. Da. Ja mislim da mi igrati. Pederu. Da, može da se nazove stream i Vučiću pederu, iskreno. Ne, može da se nazove. Znaš ko je to rekao, Vučko? Sad ću kažem koji je rekao, ne, Petar Mijević, a nije.
Što nisam otišao back? A što se bio, brate, malo mi, neću da umrem, retardi, sad ću da umrem, zato što su oni retardirani. Lupaci, glupi, brate, tako je Mišo. A ima što je Infinity, brate. Tako, imam sad Infinity, sad ću da umrem, brate. Umro su. Tako što je lik poludebilan, brate. Jeste, ali ti si započeo fight uopšte, Finn mi da beže, brate. Ma, umrli, evo to. Svi umrli, brate, retardi, lepo sam i rekao da idemo back. A, to ne. A? Gdje je to? Kakav retard, znate? Ja ne verujem šta čovjek priča. E, bio danas ne vidim. Brate, čuti, koji ti kurac? Jesi retardiran, brate? A, da. Ka... pola čovjek, pola čovjek, pola pobjeda, brate. A, ja buraz nastrojen na kaskanje. Bukvalno. Pa će to ne svom tatici to da kažem. Ovdje smo. Brate... E, bio pera danas? Bio, bio. Šta kažeš? Ništa, gledaj. Pa će to ne. Glej. Jebam li ti mamu Joviću, pičku, plaće, ne ide u Real Madrid da igra, ne znam, da igra. Luka Jović. Aleksandar Živković zvani A. Ajmo ljajić. Ajmo ljajić. Mrš mamu ti jebe. Ajmo ljajić. Znači li sad odjednom ulaze, brate, ljudi kao i... E, jest. Boli ih. Boli ih, brate, piš, što bi se rekao. Idi. Idi spavaj. Au, vrate, lano je, vrate, Vučić. Vrate, naredio svima da pričaju na kineskom glumcima našim ljudima. Normalno, vrate. Dvija. Ne! A, ne valja, ne valja, ne valja, ne valja. Valja, valja, valja. Šta radi ova država, ja ne verujem šta radi ova država, ovo je najjača vrta država. Ovo ti je vrta država kne bananica, već. Ovo ja ne mogu da ne kažem banana, već. Ja ne mogu da, verujem. Ja ne mogu da, verujem, već koliko najjača država pametna. Pa. Lama ti uzor Vegas kill, već. Neka, neka, bitno da smo mogu biti. U 66. minutu, ulazak u 67. Luka Jović, daj go! Dobra, je to ne brate da se jebu. Šta reći? Moramo brate izgledati pa smo izgledamo te rumrećima. Ko će još uvijek? Ko si debil? Polo to je polo pametan. Naravno, kad pričaš to na live. Ti nam se to... A šta je sudija, pokušat mi kucanje. Eto priče baba sad. Ah! Kako sam umro polu debilno, brate, iskreno. Thank you.
Evo ga Lukaku, poveže nam kar. Žarkoviću, Žarkoviću, sunce ti pogledamo, maš i pola stadion. Tam, tam, tararam, tararam. Držim se, brate Nikolić. A? U polufinalu se. U polufinalu, a? Ej, brate, polufinalu. Dobar si, mali. E, a zamisli... Imam, imam 15 asistencija, brate, sada kjerujem, pa to samo kod mene može da se desi. Koliko su mi para bacili na ovaj son, jebo. Ja bih ga bakala. Znaš kao, opa, opa, opa. Sada ko prijem ba. Ušu ti. Pobjena! Dao, zvante sam primio 41. mi dao ga, zvete u 67. Ne mogu da verujem, brate. Dva i ja. Hrvatska, e, Hrvatska je pobedila u Hrvatsku, znači. Koga? Bosna izgubila. Češku republiku, znači Srbija, Hrvatska i... Znači, Radović ćemo ovamo, Tadića desno. Da me, brate. Aj, aj. Imam, imam 17 asistencija sada i kjerijem, brate. Tako. Predsjednik bio. Dobro, on ti je predsjednik, bro, te bivši. Da, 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 najbolji. Vidi ovo govno od heroja, ne mogu da gubijem sam. U tri života ne mogu da gubijem sam. Ne, da ugradite vesti, bro, šta ti je? Au, burazeru, ovo je zlo, brate, znači, ovo je zlo. Znači, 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 to ne nama kao Vučić, ovo Vučić, ono, a on buraz, a on buraz, pa što za njega. I on, on je ko Jan, znači. Ah, ne, najveće da neće te pustiti uzme kulu, debilu, jedan glupi, maloumni. Sad ćemo vidjeti. Sad ćemo završiti game, pa možemo prijeći. Fejsa, fejsa, ne zaleci se toliko. Sergej Milenković, a znaš da će Kežman ne jebe? Hm? Kežman će ne jebe. Ne, sada, te da, te. Ili Savo, ne. Što? A zato što ga je prodao Italijanima, brate, a zbuđio ga nešto. Ko bre, šta pričaš, kak Italijanim?
znaš da igra Sergej Milenković sad? Ne, mi treba da napravimo hit od ovog Miloša, konkurenti se, brate, mi smo budale. Treba da zaradimo lovu na njemu, brate. Nisam brat, kak je protiv Hrvata, ali jebog je omanj. Ajde, Radovinicu. Ajmo, Radovinicu. Ajmo, Radovinicu. Jel' na RTS Kecu, brate, ovaj... Južne vete? Da. Ne znam kada je Južni vetar imao. Danas u 9, a? U, pa kada će mi napolje da idemo, gledajte. Moramo da idemo tera napolje, gledajte. A ti našao to, ne? Šta? A Južni vetar, da. Nisam. Kako nisi našao? Pa nisam. Ne, opao sam. Ma naravno, mene je fokus, brat. To, izgubit ćemo ovaj game. Izgubit ćemo ovaj game, sigurno. Ali tera, moj din ne baci jednu jedinu magiju da bi mene sačuo. A? Aha. Kod Sasića. A? Kod Sasića. Sada grafičko na njegovu nekoliče. A? Sada ćemo ono debeli. Kako ima grafičko? Kako on grafičko ima sad? Da. Sranje, pa rekao je da mu je sjebano, ucrklim u kuleri. Pa, mi da za kuleri možda. Ne, ima neku staru, neku HD ima ono još, to su one prastare. Znaš da on je rekao, koliko ti, znaš on je grafička što je rekao da je platio 70.000. Da, a laže verovatno. A nije rekao da kaže, zajebo sam si ja, kaže, razumio je Čaleta kao da je platio 71, ali opet 70. Nekom popustu, pa to ti je ova grafička što si ti gledao da kupiš, to ono da ti košta 1.30 i nešto ide, to ti je to. Evo, počinje Južni vetar, ajde, otišao sam je, vratim gore. Ajde, čao.